replikama. Zahvaljujem, gospodine Arsiću. Dakle, stvar je u tome što postoji osnovno nerazumevanje šta je intencija upravo mojih kolega iz Demokratske stranke, koji su u prethodna dva saziva predlagali zakone koje do duše vladajuća svojina nije tela, većina nije tela ni da stavi na dnevni red. To su zakoni o oduzimanju oružja nasilnicima u porodici. To je zakon o udaljavanju nasilnika na dve nedelje iz domaćinstva. E sada vi kažete da je to privatna stvar. Ne može nasilje da bude privatna stvar neke porodice. Dakle, ne možemo da se ponašamo kao da je to sad nešto što se tiče nekog tamo. I da kažemo, na primjer, evo kao malo čas smo govorili o tome, pa često se u većini slučajeva prijavljuje glasna muzika iz komšiluka nego nasilje. To je deo kulture koju, znači, moramo da menjamo. To su neke vrednosti u našem društvu koje moramo da promenimo. Ne možemo da smatramo nasilje ličnom stvari neke porodice ili privatnom stvari bračnog para. To nije to. To jednostavno nije ideja. Ideja je da se suzbije nasilje i mnogo toga smo radili u prethodnom periodu. 2005. ponavljam, Demokratska stranka nije bila na vlasti, a u međuvremenu smo predlagali zakone ovih 5 godina koje nisu naišli na potrebnu podršku vladajuće većine kako bi došli na dnevni red i bili usvojeni. Mogli smo možda neke živote da spasimo time što smo zakone i Dušana Milisavljevića i Dragana Šutanovca i Aleksandra Jerkov stavljali na dnevni red i usvajali ih u redu bolje pre nego kasnije, ali hoću da vam kažem da je to stvar koja je suštinski razlika se pravi između politike Demokratske stranke i politike Dveri koja ovaj problem apsolutno ne razume. Zahvaljujem.